Ты если клип не застал, добро? Лично, добро, да. На там красиво. Не, сам что я предаю. Металлу! Ой, кам, о, металлу сыплю. Я весь он вижу. Это скажем Айрон. Сад я, а он? Я вижу. Я не чую. Что? За все не знаю ничего, за шанс. Ай, держи. О, не. Я не чую, ты да, да. Хочу все дать. А сходу на сад все прегляды в моей куче. Ако мне не... Не мог, не мог, то, то ти боли. Чекай, я сам укладам, види. Хочу, я не вижу, да не вижу. Jeste fora da ne vidiš. Malo tvoje desno. Moje tu. Tu. Da. E, sad ću vidite ljudi, ko ne zna šta je ovo, neka se upi. No. Plaćam. Naučan. To bi rekli Hrvati naučan. Naučan. Ali imaš ovakve da ti daju? Ujeben. Je teško? Ne, uopšte. Gumica. Pa znam, zašto se ovakve. Ljudi, napisat ćemo malo na klipu šta je ovo, ne smijem da kažem, pošto ne izgleda baš kao nešto to. E, cep za put. Kako bre znaš, pičku? A ne, oni sve znali, sve kuće sa Zamislih da, brate, televizor. On na tubi, brate. Teži u oku dva metra. Moram tu se školu. Neki karton. Pa ne je karton. Nego šta je. Je li ima neka slika na njemu? Da. Mada nema pomoć. Slika. Nije. Karton. Da, ali šta je to? Nije to karton. Znači ima neka slika. Igre ima. Karta. Da. Još jedna stvar. Ovo je bilo najteže za sad. Ovo je baš bilo teško, moram da pisam. Jeste je ovo moja kuća, ali ono stvarno nisam znao gdje. Nisam znao ni gdje sam karta, ali dobro. It's for the Monday. It's been some case of time. Ej, a ko ovo to godiš? Znači ja ne znam. Čekaj. Ljudi, ovo ćemo isto napisati na klipu ako se preda, a ne reći ćemo, nije uopšte. Ono, ima i kao vizali se na sutra. Kako? A ne, on, to je, on se skinu. On to se zna zato što je to njegova. Slobodno, pogledaj sve šta. Dobro, ajde još jednom ću.
pogledaj kako mi je ovo. Dobro, ajde. A da mi ne zavežeš, na primjer. Da, na primjer. Bilo bi dobro. Ajde. I onda provede da osnovu kada. Ljudi, napišite u komentare da vam dam ventilator. Ne. Pa, dok oni napišu, vete, ovo nije live. Znam, ali u drugom kliku. Pa nećemo još snimati, pa jedno ti sam ne snimaš. Da. Znači, ne možeš sam tu sobi. A! Vidim da te mi više. A, moja oči, čekaj. Ah! Samo tu ne mogu. Aj. Aj. Ljudi, u kapsi. Ljudi, vidite šta je. Ako ne znaš šta je lječička? Neka pjesa. Pjesica. Ne. E, ima sliku na sebi? Pa, ima nekoliko slika. Dej. Neka pjesica. A koja pjesica? Pa ne mora koja pjesica. A, pa dobro. Znači, koja pjesica? A, pa, sve na toj kjesici. Ajde, stavi. Čekaj, čekaj, nisi me lepo zategnula. Da, ja se tako uzela. Daš. Nemoj ti da sada ti da se uzela. Da, ja ću se ti skoro sada tegnu. Nemoj da mi se paši. To. Nemoj mi diraš oči. Ajde, ljudi! Evo, ljudi! Ne znam gdje da gledam, samo ili samo. Ne znam. Je li teško? Ne! To je ono kao gdje se dobije igrač. Ne! Niki ne igrač. Što je to, što je to? Što je to, neka kanta? Da. Jeste? Ljubri. Lago kanta. Ja mislim jedno za kinder, ja, ali to je malo dole, kao, to je vanja. Da. I kinder si koji mi je spala, ne. Evo, ljudi. On ne može da stane. Vi ste. Teško. Teško. Ma. Što je? Ovo neki čekić. Ovo je peka. Da. Za golubu. Je. Šampinjon. Šampinjon. Ajde. Još. Jedan. Da? Ne, još dva. Da, još dva. Još dva ljudi. Sad ćemo vidjeti. Ali će ovo sve to vidjeti. Inače, ako niste znali, Miloš može sam da vam kaže, on ima golubove. Ima. To je taj pehar, oni su osvojili, bili na takmiči. Da gledam tamo, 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 da ću pravo. Ajde. Neka. Ne stopim se. Neće da. Nisam se sjetio kupatila, jebote.